Ne znam kako da najavim moju gošću. Da li je to Angela iz Makedonije, ili je to Sandra iz Rusije, ili je to devojka koja je bila u provodadžijama, ili je to devojka koja je bila u prvom redu zadruge. Ja više ne znam. Ali ja mislim da je pravo vreme da to meni moja današnja gošća otkrije. Kako ja sad da to ostavim? Angela, Sandra, hoćeš da mi kažeš kako se zoveš prezivaš? Sandra Lagićević. Da. Je li ima istine da si ti Ruskinja, Makedonka? Šta je tu tačno? Pa jedina istina o svemu ovome je da sam ja Ruskinja zapravo. Ti si postala zvezda preko noći, ja moram tako da kažem, na TikToku, na Instagramu, tebe svuda ima. Kad sam videla, mene uvatio šlog. Znači, meni dobro bilo nije. Znači, ljudi su me objavili na TikToku, na Instagramu, svugde sam bila. Kako si reagovala kad si videla onaj vatromet u sred dana? To je postalo isto viralno. Svi su se tome smijali, vatromet koji je pušten po danu. I ona scena kad on kaže, pitaću te da li hoćeš da se udaš za mene, i on kaže, i ti si rekla ne, i on kaže, pitaću se još dva puta. Pa znaš kako, u suštini taj vatromet, mislim, vidi, to je neviđeno. Ja sam htjela u tom momentu da umrem od smeha. To je bukvalno, svi su neviđeno. U smislu nije se ni vidjelo, a još to pa još to najgore, mislim da to nije viđeno nigde u svetu. Ja ne znam da li to postoji u nekoj državi, sem ovdje u Srbiji, da to neko uradi. Evo, iskreno da ti kažem, ja sam, mislim da sam ja prva koja doživjela takvo iskustvo. Sandi, kako se sadržiš u tim trenucima? Ja da sam tamo bio, ja ne bih mogao da prosto suzbijem reakciju. Ne izvrgavam nikog u gruglu, nego je prosto simpatično, interesantno, vatromet u sred dana, stvarno to nikom ne bi palo na pamet. Pa, znaš kako, meni je bilo žao. Tako da, jednostavno, i znala sam da u tom momentu ne smem da se smijem. Ja sam u tom momentu htjela, znači, ili da se smijem ili da počnem da plačem. Ili u zemlju da propadneš. Bukvalno, jer ja sam znala, eto, super, ovo prvo izašlo na TikToku, ovo ću sada postane hit. Kako reaguju ljudi kad te vide na ulici? Pretpostavljam da te prepoznaju, ali znaš šta je sad najjače od svega? Što si ti sad zadobila sva razdoblja. Djeca i omladina prate TikTok, stariji ljude prate provodadžije, što znači da tebe sad zna čitava nacija. Od 8 do 80. Pre neki dan u Beu, eto, jedna dvojčica je htjela se slika sa mnom kad sam bila sa drugaricom, i onda moja drugarica nije dozvolila se ona slika sa mnom. Znam, nisi bila iznenađena kad ti neko prišao i rekao, hoće se slikam s tobom? Pa iskreno jesam u suštini. A šta ti najčešće kažu ljudi kad ti priđu? Pogledaj onako čudno fazom, znači, dakle ova. Znači samo odmer i to je to. A omladina? Znači omladina ipak prilazi i srdačna je prema tebi. Pa u suštini da, ima neke koji se ono kao smeju ovo ono, ali mislim duše to jeste za smenje. To je, mislim, to je blam, to jeste za ismejavanje. Tako Sandra, da... Ja ću sad malo da te pitam i o privatnom životu. To me podjednako interesuje kao ovo sve što se izdogađalo. Hoću sve da čujem. Koliko imaš godina? Da li si udata, da li nisi? Da li imaš decu, da li nemaš? Srednja škola, fakultet, sve hoću da čujemo o tebi. Sad sve ovako da mi kažeš lepo u kameru. Slušam se. Ajde, pa ovako. Kao po leksikonu, kao po imeniku. Pa ovako, imam 20 godina, ali pošto, kako ti objasnim, dosta sam u starijem društvu i dosta razmišljam zrelije i inteligentnije od ostalih. Ja uvek, eto da kažemo, imam to neku naviku da slažem kao da imam 30 godina, zaista. I ljudi mi veruju u to. Pa sada, kako sad ti objasnim u mom životu? Pa. Evo ovako, 20 godina. Da. Solo, udata, razvedena? Pa, razvedena. Dobro, znači već si stigla sa 20 godina da se udaš, razvedeš. Da. I jel imaš možda dete, porodicu? Imam dete, dete od 4 godine. Rekla sam mi da ti je cilj da se baviš glumom. Da. Da, naravno. Pa ja sam razmišljala o tome da iskoristim na neki način da snimam nešto za YouTube ili za TikTok. Ali pošto, eto, ja smatram da bi ljudi samo gledali slučajno Smijurinu, a ne nešto pametno. Ja bi snimala, da kažemo, neke pametne teme. Vidi, malo kombinuješ, nešto što je simpatično, nešto što je pametno. Pa iskreno razmišljala sam o tome, ali još uvek, eto, čekam drugaricu koja će mi pomogne oko toga. Da se to sve realizuje. Da. Još ovo da te pitam, video sam te u prvom redu zadruge, kako sediš, mislim da si bila i za druga od Anđela Rankovića, nisam siguran. Da li to znači da ću ja tebe da gledam od septembra, a i tamo da ispitujem subotom na onoj vrućoj stolici u Zadruzi 6? I mislim da to čitav region interesuje. Pa znaš kako, nikad se ne zna, ali ja lično, kad sam dobila poziv za zadrugu... Znači ti si dobila već poziv za zadrugu? Da, ali ja sam odbila taj poziv zato što ne bi da ostavljam dete kod kuće. Iz tog razloga, ja sam isto tako pričala i sa majkom i sa ocem. Oni su mi rekli da ja mogu da uđem ukoliko ja to želim, da njima nije problem da se staraju o moje ćerci, ali ja iskreno to ne želim. Zato što jednostavno, ja ne razumem te majke koje ostavljaju decu i uđu u tu zadrugu. Okej, da sam ja slobodna, da sam solo, da ne, jednostavno da nemam dete. Ali ja ne mogu da ostavim dete, ne mogu. Okej, ja razumijem one devojke, imam dečka pa sad uđem u zadrugu. Ma okej, ako treba i prevari ga. Ali nemoj da ostavljaš dete, kako možeš to da radiš? Meni to ne ulazi u glavu.
uopšte. Znači, ali uvek postoji ta neka mogućnost da te možda vidimo u nekom periodu. Pa možda kao gost. Vidi, nikad ne reci nikad, to se u životu nikad ne zna. Pa iskreno, sve što sam rekla nikad, uvek sam pogazila svoju reč. Tako da, ne znam, ali možda bi ušla, ali tipa ne više od dve nedelje, ono. Pola. Znači, i to čisto je to zbog te reklame. Ako bi postojala neka mogućnost da se dogovorim sa produkcijom da budem samo te dve nedelje, bez ikakvog honorara, bukvalno, eto, samo je to čisto zbog reklame, onda bi pristala, ali ne na više, zato što zaista ja bi poludela tamo. Vreme će sve pokazati. Sandra, hvala ti puno na iskrenosti, hvala ti za ovaj intervju i što si prvi put za Blitz govorila o svemu ovome, jer si stvarno postala zvezda društvenih mreža. I što ti kažeš, družimo se nekom drugom prilikom. Hvala ti još jednom. Hvala i tebi.